Maja Kovačević je sinoć prvi put detaljno govorila o strašnoj tragediji koja je pre nekoliko mjeseci pogodila njenu porodicu, a o kojoj javnosti dalje bruji. Naime, Majina rođena sestra i bivša učesnica Velikog brata, Marijana Seifert, je pre nekoliko mjeseci nestala bez traga. A Maja je sada otkrila da je gotovo sigurna da je njena sestra izvršila samoubistvo. Da li je istina da su se ljudi služili tom vašom tragedijom? Da su vam javljali da su je vidjeli negdje? Pitao je Milan. Da, ja sam dobijala takve poruke, ljudi su bolesni. Vidim da je neka žena na YouTube-u objavila da je sanjala. Rekli su da koliko je vremena prošlo, da je telo raspadnuto i da ga je teško naći, rekla je Maja. Marijana, i ti ili samo ti si poznavala tog pokojnog dečka, Mateja Periša? Pitao je Milan. Ne, ja sam ga poznavala, prijatelji smo na Instagramu i dan danas, rekla je Maja. Jesi li pomišljala u bilo kom trenutku da ista sudbina može da zadesi i tvoju porodicu? Pitao je Milan. Nikako, ona je bila na tom dobrom putu, okrenula se Bogu, išla je na čitanje knjiga o Bogu, molila se, nije preterivala, pokušavala je naći svoj mir. Taj zadnji mjesec bio je neobičan, počela je biti izuzetno predobra, rekla je Maja. Da nije slučajno ušla u sektu, je li bilo tih sumnji? Pitao je Milan. Ne, 100%, rekla je Maja. U šta sumnja njen muž, da li je samoubistvo? Pitao je Milan. Da, znao je od samog početka, žao mi je zato što prolazi kroz to, da ga ljudi osuđuju, da je on kriv za to, dodala je Maja. Da li je postojala sumnja istražnih organa i policije? Pitao je Milošević. Da, bio je na informativnom razgovoru, moji roditelji su bili prvi put tada i dali izjavu. Imamo snimak kako ona ide, kako je prišla do mosta, ali nikako sa mosta, rekla je Maja. Što je ostavila dokumenta kada je to uradila? Pitao je Milošević. Pa da bi je pronašao njeni najbliži, dobacio je Miljan. Da li su možda istražni organi u telefonu pronašli nešto sumnjivo, pa je odvelo tok istrage u drugom smeru? Pitao je Milan. Apsolutno ništa, osim toga da je bila u lošem stanju. To veče apsolutno nikoga više nije nazvala, zato sam sigurna, rekla je Maja.